Biti gej u Srbiji je jako teško, definitivno. Negde tamo, recimo u zapadnoj Evropi, je sve to mnogo lakše i nikog ne zanima ko si i šta si, mislim sa kim spavaš. Ja sam Slavoljub Nikolić, više me znaju kao Slavko ili Baltazar. Rođen sam u Kragujevcu, 78. Trenutno kao DJ radim, radio sam na RTK kao tonac, ponekad i muzički urednik, ali trenutno kao DJ. Muzikom se bavim još kao klinac, to je sve od roditelja, od sestre krenulo. Nakon toga je krenula MTV era, taj MTV koji smo imali jedan jedini i je dosta uticao na mene. Tako sam naučio i engleski i krenuo da se bavim muzikom. Šta god se novo pojavljivalo, to me interesuje. I tako je i dan danas. Nisam materijalista, ali sam svestan da mora da se živi od nečega. Odlučio sam da prekinem da radim na RTK i da, u stvari ja sam od uvek i želeo da idem iz ove zemlje, jer sam mislio da je tamo negde daleko bolje. Naravno i zbog situacije kakva je vezana za gej populaciju, zbog ljudskih prava koja ne samo da ne postoje za gej populaciju, mislim da ne postoje ni za jednog državljanina ove zemlje. Bio sam srećan definitivno tamo, ali nije bilo ni malo lako, jer i dalje smo mi građani trećeg sveta i bez papira ti ne možeš da radiš tamo. Nastupao sam na Prideu u Solunu prošle godine, radio sam po klubovima i imao sam još neke dodatne poslove koje opet nisu bili dovoljni, jer svi znamo da je Grčka u teškoj ekonomskoj situaciji. 3 godine sam ostao tamo i odlučio se da probam Švedsku. Poredio sam Švedsku i Grčku i opet sam mislio da bi mi život bio bolji daleko u Grčkoj, jer mi je odgovarao mentalitet, klima, hrana, sve mi je odgovaralo. U Švedskoj imaš nešto drugo, imaš ekonomsku stabilnost i to je to. Meni nije bilo teško da se autujem ovde, ali se nikad nisam autovao direktno. Okruženje mi je bilo uglavnom sa straight ljudima. Ako se pričalo ko se kome sviđa, meni nije bilo teško da kažem ko mi se sviđa, pa ako oni ukapiraju da sam ja gej, okej. I tad i vidim da li me prihvate ili ne. U suštini ja sam imao tu sreću, moram da kažem sreću, da sam bio prihvaćen i da nikad me niko od prijatelja zbog toga ko sam nije osuđivao. Pa ako je borba kriti se, ne znam što ljudi kažu u 4 zida, to onda nije borba. Ne vidim da se bore i same gej osobe. Jednostavno dižu ruke i odlaze iz zemlje. Dosta ljudi poznajem koje je napustilo Srbiju, znači ne opet iz ekonomskih razloga, baš iz tog razloga zato što nemaju nikakva prava ovdje i plaši se. Nije moja potreba, ali zanesem se, želim da zagrlim partnera dok prolazim ulicama, a plašim se. To je jedan vid diskriminacije. Da ne pričam na radnim mestima, gde god generalno, svuda postoji. Železnička stanica ima veze sa kruzingom. Kruzing je jedan vid upoznavanja gej osoba na ovakvom mestu. Pretpostavljam da je razlog ovom mestu jer nije prometno toliko, nema ljudi, ne može niko da ih vidi
i onda su ovde dolazili, upoznavali se konkretno na, to je tu bilo, između autobuske i železničke stanice, dok internet nije postojao. Ne verujem da sada možemo da vidimo tako nešto. Ne znam, nisam dolazio ovde, nisam dugo ovde i ne znam trenutno šta se dešava, ali nekada su dolazili ovde i upoznavali se. U Kragujevcu je postojala nevladina organizacija, Lambda, koja se bavila LGBT osobama. Bilo je jedino mesto od 2004. ja mislim, do 2006. 2007. Čini mi se da su Kragujevčani otprilike znali šta se dešava u toj kući, ko tu dolazi. Na svu sreću nismo imali nikakvih problema, nikakav incident. Ljudi su znali, dolazili su i straight ljudi tu isto, družili se sa nama. Suština svega toga je bila da se ljudi na takvim mestima upoznaju, druže, pokažu koliko su kreativni i da se pomere neke granice po pitanju prava LGBT populacije. I bilo je lepo dok je trajalo. Nakon toga kad smo mi prestali sa radom, samo smo se vratili unazad. Ljudi koji su finansirali sve to, jednostavno naša država im više nije bila interesantna. Otprilike su obavili taj neki deo posla sa Srbijom, što se toga tiče, i prešli na neke druge istočne zemlje, tipa Rusija i ne znam gde još tačno, ne sećam se. Tako da više to niko nije želeo da finansira, pogotovo naša država nije htela da finansira. Mislim da nevladine organizacije ne mogu dovoljno da doprinesu u borbi za prava, mogu delimično, a onda treba da se priključi i sama država. Što se tiče Prajda u Srbiji, u Beogradu, nisam ni na jednom bio, jer sam bio van zemlje i pratio druge Prajdove i ne može da se poredi i ne želim da poredim. Čuo sam da je prošle godine to nekako prošlo, za mene žalosno je prošlo, ali okej, bitno je da se to kao desilo. Nadam se da će ove godine biti daleko bolje, pošto imamo, koliko sam čuo, 2 parade. Što je meni okej, ali slušam ljude koji govore, eto, kao 2 struje sad. I to kao ne valja ništa. Za mene je to skroz okej, zašto da ne? Bolje da ima više struja u toj priči i bit će onda lakše i da se to desi i da ljudi prihvate sve to. Znači, što nas je više, što smo više vidljivi, bolje je za nas. Ulica Tanaska Rajića je definitivno za mene najlepša ulica u gradu. Energija te ulice mi je jako mi prija. Ja se sećam Tanaska Rajića još iz 80-ih. Krajem 80-ih nije bilo ovih novih ružnih zgrada. Ali je ipak i ostalo nešto što i dalje... Ne volim da se vraćam unazad, ali je neki put na sekund da te povrati u te 80. 90. I uvek sam želeo da živim u toj ulici i možda ću jednog dana uspeti u tome. Imam puno slobodnog vremena. Sad sve zavisi gde sam. Ako sam u Srbiji, kao i svaki prosječan Srbin, provodim slobodno vreme sa društvom. A ako društvo kojim slučajem nije slobodno, uglavnom muzika, to je to. Sitna zadovoljstva,
jako sam uredan i volim da prostor u kome provodim vreme da bude čist. Volim da skuvam, posebno ako imam za koga da skuvam. To je to. To je baš ono što ume da me raspoloži i da mi ulepša dan. Nervira me situacija u državi. Iskreno voleo bih da sam ovde, da ne moram da idem negde tamo, osim da putujem, a ne da živim, od svog tinejdžerskog doba pa do dana današnjeg. Pošto sam radio na medijima, naravno bio sam prinuđen da pratim, i to je ostalo u krvi definitivno i dan danas pratim svakodnevno, pogotovo kad sam u inostranstvu, moram da pročitam šta se dešava, ali više ne dozvoljavam da me toliko nervira kao kada sam bio ovdje. Jeste se promenilo dosta toga za tih 15 godina, ali ne na bolje, nego oblik ovog užasa se promenio. Odgovorni smo 100% za situaciju u državi. I niko nam nije kriv, mi smo krivi. Ljudi ignorišu definitivno situaciju i gledaju samo kako da prežive, da imaju da pojedu i da plate komunalije i to je sve, ako ih plate uopšte. I uglavnom da pojedu. U narednih 10 godina vidim Srbiju na istom mestu na kome je trenutno. Ne mislim da će biti bolja, ne mislim da će biti i gore. S obzirom šta nam se trenutno dešava u komšiluku sa Mađarskom i kako je to sve krenulo, trebalo bi da nam bude jasno da će zaista biti teško da mi uđemo u tu Evropsku uniju. Ja mislim da bi jedan manji deo Srbije bio zadovoljan tim, jer rekao sam ti, bio sam u Grčkoj, to oni su u Evropskoj uniji, malo bolji standard imaju od nas, ali se ne živi nešto bolje. Trebalo bi više da se poštujemo, da se više volimo, da budemo više tolerantni, pogotovo zbog situacije u kakvoj smo trenutno. Onda možemo da očekujemo da nam bude malo bolje. Onda posle sve ide svojim tokom.